Javni poziv za udruženja građana koje se bave omladinskom politikom, dakle tako da je ta neka kategorija koja je jako bitna u vrednosti od 400.000, konkurs je raspisan do 7.5. ove godine. Takođe imamo i konkurs za projekte u kulturi, to je nešto u okviru Pirotskog kulturnog leta budući da se održavaju jula i avgusta i on je raspisan do kraja ovog meseca.